Srećan rad. Hvala. U okviru nekih naših pokušaja da, da tako kažem, oživimo stare zanate, ja obilazim ovo malo ljudi koji su ostali, a koji se bave onim zanatima koji su nekada hranili Piroćance. Bio sam kod kovača, evo me sada ovde kod vas. Imate originalan naziv radnje, deda i unuk. Da. Šta to znači? Pa, moj deda je bio bućar. I kad sam ja otvorio radnju, u čast njemu, ja sam je tako nazvao deda i unuk. To je ono, sa dede je ostanulo unuk ili da. Sa oca je ostanulo sinu? Pa, bio je tu i otac. Bio je tu i otac je radio kad je propao Krtaljević. Međutim, došlo vreme i on više ne može, sad sam ostao samo ja. Da. Reste mi, to tradicija porodična, jer pre dede je još neko bio obućar ili ne? Ne, ne. Deda je prvi, ćale je isto obućar, ja sam obućar. Kako se zvao deda? Siniša. Siniša, video sam. To je njegovo pismo. Gde je imao radnju? On je dugo godina držao na Kale radnju. Aha. To je on tamo, jel? To je on, da. Ajde on, da snimimo deku. Deda Siniša. Mislim da znam deda Siniša. Znate ga sigurno, dugo godine on radio. Pa. A otac? Otac ne radi više, on zdravstveno nije dobro, tako da... On je posle dede preuzeo? Da, pa dede je još radio kad je i on počeo. Zajedno su počeli da... Zajedno. Ali otac bio mlad kad je počeo kod dede ili se odlučio, radio nešto drugo pa došao? Nije, on je radio u Krtaljeviću. Aha. Pa kad je propala firma, onda je došao vamo da... Stara priča, sve isto, kad je propala firma, onda... I radio je dugo kod dede ili... Pa radio je. Radio je do pre neku godinu, znači možda ima... I on je bio tamo na Kaleu? Ne. Otac. Mi smo ovde od 92. godine otprilike. Ovde? Da. Dobro, to znači otac sad ne radi više i vi ste preuzeli, da tako kažem, radnju. Pa, Ćale je došao kasnije, znači ja sam prvi počeo da radim sa dedom, pa je posle Ćale došao tek kad je propalo. A, bravo. A kada ste vi počeli kod deke da radite? Ja sam počeo 99. Mhm. 99. 20 godina. A pre toga jeste radili negde? Nisam, pre toga sam bio vojska, škola. Mhm. I tek onda. Dobro, mlad ste čovek. Kad sam došao iz vojske onda. Da. Jeste... Razmišljali o tome, jeste imali neke druge planove ili ste, s obzirom da ste bili kod dede, videli da to može da bude izvor života, da tako kažem, za vas, pa ste se odlučili ili neka druga kombinacija vam nije odgovarala? Pa nisam, ni na kraju pameti mi nije palo da ću ovim da se bavim. Međutim, znači, tu sam pored dede, ajde on, pomogni mi ovo, pomogni mi ono, kad sam došao iz vojske, nema posla, nema, ajde malo dođi u radnju i tako sam krenuo. To je bilo znači, užasno vreme tad. Užasno vreme, Vrešte. Da. Dok zavoliš to što radiš, kad zavoliš već tu posle. I vi ste, kad ste preuzeli to, radili i osnovali porodicu, je li tako? Da. E sad moje pitanje, hoće li sledeća generacija se interesuje za ovo ili će oni dalje? Pa za sad nešto nisu, pošto su baš je ovaj sin moj u tim godinama kad, znači, sve ga interesuje, samo ga interesuje prihod, odakle da. Novac dolazi. Srednjoškolac? Srednjoškolac, da. Šta je upisao? Komercijalista, četvrta godina je sad. Neće on u obočar. Pa iskreno da vam kažem, ja ne bi ni volao. Znači, prljav je posao, drugo, ovaj, zagađivači na sve strane, i lepkovi, i farbe, i acetoni, nije nam neki dug vek. Jeste pokušali da utičete na sina, mada nema smera za vaš posao po školama? Nema. I to je problem, o tome ćemo pričamo. Dolazi bar sin ponekad da pita, tata, treba malo pomognem ili... Pa on pita, dete, ali sad to sve to nekako, prvo smo išli na porodične biznise, a sad ovaj...
svakog treba da prijaviš. Tako da oni što bi došao malo da pomogne tako da uđu u posao pravo da vam kažem, ja ne smem ni da ga pustim da radi. Da, dođe neka kontrola i pita šta će ovaj tu. Baš tako. Baš tako. Drugačije je bilo kad sam ja počinjao da radim. Znači ja sam se tu pored dede i vrteo i pomalo mu pomagao i radio, pa tek onda, znači kad sam malo ušao u stos, on me prijavio, pa sam ja radnju preuzeo. A ovo sad jedino što može dođe da stoji da gleda. A, imate još neku u porodici ko bi možda mogao nasledi, ili to samo jedan sin? Ne, sin, imam ćerku, ali... Dobro, ćerka neće to. Šta ćerka... preferira? On je osmi razred sad, pa vidit ćemo. Ima ona tu neke više kombinacije, pa vidit ćemo šta će da... Neka su živi i zdravi. Baš tako. Supruga radi negde? Supruga radi u bolnici, u bolničkoj apoteci. A tamo apoteci, odlično.